Paparazzo. Dobrodošli u novo izdanje Haj Paparaca. Nedu ukraden smo rešili da ispratimo, da vidimo šta radi kada misli da je niko ne gleda. Krenuli smo za Nedom koja sama vozi. I gledajte ovo, lančani sudar, a Neda ni da stane da pita da li treba nekome pomoć. Ode preko duple pune, žuri, a vidjet ćete i gde to žuri. Neda je krenula ka svom stanu na Banovom brdu. Ali pogledajte, obišla je stan i krenula dalje. Ma gde si to pošla? A onda je stala, zato je žurila. Evo, u kola neko ulazi. Ko li je to? Da li je sa prijateljem, drugom, možda neki novi dečko? Neko sa kapuljačom ulazi u Nedin auto i Neda, koja je do tada vozila po propisima, svojim terencem je zbrisala na neki parking. Čekali smo je ispred stana, nije se pojavila. Dobra 2 sata. Hvala vam na pažnji, ostanite uz Hype televiziju i Hype Paparazzo. Hype Paparazzo. Kako su prošli koncerti u Hrvatskoj, u Sloveniji? Kakvi su utisci? Bugarskoj, Rumuniji. Divno, super, zaista, evo, spremam se, već polako kreće priča sa Arenom Zagreb. To je u oktobru mesecu, ali eto, skoro je već pola dvorane prodato. Ono što bih htjela da vam kažem kao neku ekskluzivnu vest, ne znam da li znate, da li ste čuli, ali kako ove godine slavim 40 godina od izlaska pesme Zoraje, u Londonu ću u zadnjoj nedelji maja snimiti u Abbey Roadu, čuvenom Abbey Roadu, kome su snimali Beatlesi, sa London Philharmonic Orkestra novu verziju Zore. Bravo, bravo. Kako je došla ponuda, kako je došlo do toga? Evo, zahvaljujući Croatia Recordsu, zaista moram da kažem da sam ja bila toliko prijatna i iznenađena da još nekako, molim Boga da se to nešto ne pokvari, ali sve je okej, čuli smo se već nekoliko puta, radi se novi aranžman, naravno, ali sama činjenica da će svirati London Philharmonic Orkestra, da ću snimati u jedan od najpoznatijih studija na svijetu, to je za mene, kako da vam kažem, top, imala sam mnogo uspjeha u životu i hitova i tako dalje, nagrada, priznanja, ali ovo mi je baš nešto onako, čini mi se kruna karijere. Ko se ne mora, pesma radila Marina, tako? Đorđe Novković, Marina Tucaković, Mato Došen, to je taj čuveni trio koji je potpisan, da, ali radili smo i svi zapravo. Sad me zanima, pošto znate kakva je politika sa Putom, sa tim pravima, da li će praviti problem ili ste već to regulisali, s obzirom da on baš pravi probleme svima u posljednje vreme? Ko? Puta. Pošto je preuzeo Marinina prava i tako dalje, da li ste s njima razgovarali ili je to sve okej? A oni imaju svoja prava, oni dobivaju svoja prava. To je, niko nije
nju izbrisao. Tako da je to... Mi ne menjamo tekst, samo se snima nova verzija aranžmana, jel? Sad, podržavate mlade, bili ste gost kod Aleksandre Prijović. Da li biste prihvatili poziv od još neke mlade koleginice kada bi vas poznala? Tipa Teata Irović ili neko ko sad jako? Da vam kažem, ja ne bih nikog apostrofirala, ali sama činjenica da mene taj mladi svet respektuje i da me zovu da gostujem, za mene je kao osobu koja je 50 i više godina na sceni veliki kompliment. Ja to tako nekako doživljavam. Sad je samo naravno pitanje podudarnosti termina, drugo, ne bih da nastupam negdje gde ću doći za mesec, 2 dana i tako dalje, ali ja mislim da bi to trebalo svi da shvate kao kompliment ako te neko zove, jel? Sad, one su vama negde iskazale plezir, pozvale vas. Koji od mladih koga biste vi pozvali da bude vaš gost, negde bar sa vama na sceni, da kažete može da isprati moj ritam, moj repertoar, moje ime? Pa recimo Ivan Zaki, neko ko je sa mnom snimao jedan dobar duet. On je pevač koji je kantautor, koji je vrlo popularan u Hrvatskoj i Sloveniji, a ne meni recimo vrlo često gosti, a njemu u areni i tako dalje, tako da je to, sad sam se to njega setila, ali... Dobro, imate i duet, ako se... Uglavnom su svi mlađi od mene. Kako vam se dopada predstavnica, ona je sad onako... Fantastična je, ona je baš super, sviđa mi se jako. Da li ste čuli novi duet njeni od Saše Mankića? Čula sam samo jedan delić, nisam čula celu pesmu, ali hoću u miru da je saslušam na YouTube-u, vidim da ima dosta pregleda i da je uspješna, ne sumnjam uopšte. Devojka je jako zanimljiva i vrlo simpatična i eto, želim je mnogo uspjeha, tako da sve najbolje. Da li mislite da, evo još jedno pitanje, kada smo kod Breskice vidimo da ima sofisticiran imidž, negde to sve negde prati neka kulturna stvar, da li danas može da uspe mlada pevačica da nije polugola? Može, evo može, kako da ne. Ja mislim da je to ona baš odličan primjer u ostalom. Šta ja znam, mislim da se više na golotnje baš previše ne pravi posao. Naravno kad su devojke mlade i zgodne, zašto da ne, ali mislim da je prevashodna pesma ipak ta koja odlučuje da li je neko hit ili ne. Evo, pitala sam na Instagramu da je vaš prodio dres sa Lukom Modrića. Jeste, da. Kako ste to izgledali i koliko je to odličnjeći za njega? Pa upoznala sam slučajno neke ljude na jednoj fešti na kojoj sam pevala, koji su se onako sprijateljili sa mnom i nešto reč po reč u priči, ja se dotaknem, oni su hvalili mene kao osobu koja ne krije svoje godine, dobro izgleda, ima svoje unuke i tako, ja kažem da i tako. Rekao, divni su mi unuci, unuk Dušan obožava fudbal, trenira, obožava Luku Modrića obožava. E pa mi smo prijatelji, ne znam, tamo iz HNS-a s nekim, ako želi da mu omogućim, da mu pokloni Luka jedan dres, ja mislim, koja je ovo sad priča. Nisam verovala stvarno i kad sam videla to kad su doneli, šta da vam kažem, mislim, Dule kad je počeo da otvara, on je odmah prepoznao vrećicu od HNS-a, ja nemam pojma ni te grbove ni ništa. Uglavnom, kad je vidio to Duletu od srca Luka, njegove sreće nije bilo kraja. Baš voli i vrlo ceni i Luku i naravno Mbappea i tako. Šta bi vas moglo da obrade, evo da kažem, ako ste vidjeli unuka kako se raduje tako neke sitnici, šta je to što vas bi moglo? Oni mene obraduju kad mi dođe Dule i donese 5+ iz matematike, meni srce ko kuće. Ko kuće, zaista. Vrlo sam ponosna na njih, oni me obraduju i to je nešto što me istinski obraduje. Eto. Kao i ovi neki detalji iz Pa mislim, eto, iz karijere. Mislim da je imati takvu karijeru, biti zanimljiv ljudima u ovim godinama i sa veseljem i radošću to raditi. Ja mislim da je to kompliment svakom, je li tako? Upaljeno, vola! Aj, pomerite se.
Evo, levo, desno. Ja sam upaljena. Mašo, samo moment. Samo sekund. Dobro, čekamo. Idemo još. Čekamo. Breno, može vas malo desno. Hvala vam puno. Hvala puno. Ali ja sam Ali ovo jako, ja pola ne vidim, ali ne, ajde, tu sam. Super, Može. jel možemo? Ajmo. Breno, hoćemo da krenemo prvo od Ljubljane. Vratili ste se, vidim da još uvek sumirate negde jutinski, da ste malo i umorni, čini mi se, od nastupa i od svega. Kako je bilo? Pa, ta Ljubljana je, koncert u Ljubljani je planiran, znate da se veliki koncerti planiraju 6 meseci do godinu dana unapred, taj koncert je isplaniran. Nažalost, ono što se desilo, preminuo je požuri, volim. Nažalost, preminuo je jedan moj najveći prijatelj koga sam imala u životu i saradnik sa kojim sam počela da pevam daleke 81. godine. Naravno da je jedna takva situacija i da je bila toliko, prosto se nisam nadala da će mi biti zaista toliko teško. Zašto? Zato što čovek izgubi, vi znate što sam ja sve i preživela i doživjela, vi ste nekako novinari, očevici svega toga dobrog i lošeg, jednostavno. Dobrog i lošeg jednostavno u mom životu. Ja znam da teško je bilo i jako. Drugovi, prijatelji, iskreni prijatelji, roditelji, familija, meni je Saša bio zaista kao rođeni brat. To nisu osobe koje vi možete da prebolite. Niti za jedan dan, niti za 2 dana, niti za godinu dana. Međutim, ja se zaista iskreno nadam, čovek upozna neku novu vrstu duševnog bola gde je otišlo puno mojih prijatelja i saradnika. Najveće iznenađenje za mene je bilo kada mi je 1991. godine preminuo Raka Đokić u roku od 7 dana. Međutim, mi smo čak eto i posle Rakine smrti, ne volim da izgovorim tu reč, uvijek kažem posle njegovog odlaska, nastavili smo sa poslom zato što smo imali jednostavno zakazanu turneju po čitavoj zemlji. Saša je osoba koja, prijatelji ne mogu da se prebole ni za 1 dan, ni za mesec dana, ni za 100 godina. Tako da smo nastavili sa turnejom. Ja sam bila, kako da vam kažem, teško je pisati uopšte tu emociju gde izlazite kao profesionalac. Možda svi ljudi koji se bave nekim drugim poslovima, ne znam, ako su lekari ili vaša profesija ili ne znam, vi možete da uzmete 7 dana slobodno. Mi radimo ceo život onda kada svi drugi ljudi se odmaraju. Nove godine, rođendani, proslave, bilo šta na ovom svetu. Mi smo ljudi profesionalci i navikli smo tako. Verujem da Saša Popović, on nikad ništa nije jednostavno otkazao i ja sam vođena jednostavno čitavom tom idejom. Došla sam na koncert gde mi je trebala zaista jako velika podrška publike i celog mog tima gde je tamo bilo u organizaciji, bilo je 150 ljudi. Vi znate da smo mi otkazali koncerte u Zagrebu zato što sam ja polomila nogu nesrećnim okolnostima. Znači, više nije dolazilo u obzir bilo šta da se desi, da se bilo koji koncert otkaže iz čitavog tog opusa.
Tako da je ovo bio jedan šok iz vedra neba gde mi je zaista trebala velika podrška publike već na početku, gde sam se lomila sa jednom tugom u duši, jednom knedlom u grlu da započnem i da nastavim jednostavno taj koncert. Ali kad se setim da sam sa polomljenom nogom 10. decembra pevala još sat i po da bi završila koncert, iskreno vam kažem, sve te vrste fizičkog i psihičkog bola date da nekako čoveka ojačaju, da vi kada ja želim da nekako odbolujem i da isplačem sve ono što me bolelo i prošle godine i ove, ali znate kako, mi svi živimo u jednoj mašini gde ako ste vi lokomotiva te mašine, vi nemate pravo jednostavno na odustajanje. Tako da se zahvaljujem zaista i medijima, svima vama. Zahvaljujem se publici u Ljubljani koja mi je prosto dala mi je tu volju, snagu i energiju i jako sam zahvalna što sam uspela da izdržim taj koncert. Taj koncert smo posvetili Saši Popoviću i posvetila sam naravno u svojim mislima i pokojnoj Marini Tucaković i Kornelije Bati Kovaču i pokojnom Raki Đokiću i svi oni koji su nas napustili tako iznenada, tako da eto, to bi bilo to. Uspela sam ovo da izgovorim, a da... Breno, moram da vas pitam, pominjali ste koncert u Zagrebu, evo sada će biti 23. marta 6. Poslednji put kad je bio koncert desila se ta nezgoda sa nogom. Da li sada možda zbog toga imate tremu, jer da kažem, vraćate se na mesto zločina? Na neki način. Kako gledate sada na taj koncert? Ne, znate šta, ja nisam plašljiva žena, mislim, to je svima jednostavno jasno. Ja imam taj nekakav, ne mogu da kažem, ne volim da izgovorim tu reč, ali ja sam radoholik i volim da se upuštam u challenge i volim da idem na mesto zločina i volim da savladam sve svoje strahove i da savladam sve svoje bolove. Verujem da ste svi vi doživeli gubitak nekoga koga mnogo volite, bake, deke, nebitno znači koga. Bili su teški trenuci od one korone gde smo pogubili toliko nekih prijatelja i svega toga. Nekako čovek očeliči, ali znate kako, bitno je, ja kažem, ja bi zaista volela kad bi mogla da isplačem svu tu količinu bola, zato što čovek ne može da stigne da isprocesuira sve te teške stvari koje nam se dešavaju u životu. Znate ono da kažete, sad ću da plačem 7 dana, pa da budem u pidžami i da odbolujem to, nego život vas tera već da sutradan stanete na noge i da, znate šta, imate porodicu, imate firmu, imate, ne znam, mnogo ljudi koji žive i zavise jednostavno od mene. Tako da život jednostavno moramo da idemo dalje, a moram da kažem iskreno, ja se zaista radujem pre svakog izlaska na scenu, zato što je to za mene jedan psihofizički lek. Činjenica da jeste me bolela noga i da to nekako, kako da vam kažem, bole i ne prolazi. To je ono nešto, stalno vas nešto podsjeća da ste živi, da ste se negde emotivno i fizički negde slomili, ali ja tog trenutka kada izađem na scenu, ja tog trenutka zaboravim na sve i to je za mene jedan psihički lek za moju dušu, tako da verujem da i publika koja dolazi na moje koncerte svih ovih godina, radim 43 godine, možda mnogi kriju koliko je to godina, ali to više je prosto smešno. Trajanje je jedini pravi znak
nečijeg kvaliteta ili tako. Ali tako da se radujem. Izvinite što vas prekidam, postoji lepe vesti, Aleksandra Prijović čeka ćerku. Tako je, da. Kako ste reagovali kada ste čuli, eto, konačno će njena želja biti ispunjena? Da, pa oni su došli, mi smo imali jedan porodični ručak i njih dvoje su došli i zvanično baš su došli kada su dobili rezultate. Filip i Aleksandar su rekli da ste vi mediji već unapred to znali, tako da to nisam dala, ali ja obično verujem ono što mi njih dvoje lično kažu, tako da šta da vam kažem, život, jedni odlaze, a drugi dolaze, to je nešto čemu se, moram da kažem nekako, svi živimo za taj trenutak i ne znam, bit ću mnogo srećna. Naravno, okrenućemo se i na vino, zbog čega sam došao. Samo ću zbirati, kažu ljudi da estrada više neće biti ni nalik onoj estradi od kad nema Saše Popovića, a opet s druge strane što će biti sa Zvezdama Granda? Kako je budućnost iz vašeg ugla, onako gledano? Pa vidite, to je više, ja tog trenutka kad sam izašla iz Granda, ja zaista se nisam bavila tom tematikom. Saša Popović je bio jednostavno jedna unikatna ličnost. Koliko smo se mi nekako gradili tokom te neke naše zajedničke karijere 10 godina, toliko smo mi gradili naravno i njega i njegovo iskustvo i kada smo pokrenuli Bobo, Saša i ja Grand produkciju, zaista nismo imali baš fenomenalne komentare od medija, to moram da priznam, a kao što vidite i sami nikada od toga jednostavno nismo odustali. On je zaista bio jedan jako ozbiljan fajter u tom smislu da ako dobije kritike, onda nastoji da nešto popravi i jako je bio kreativan u toj priči, a nikada se nije uspavao na nekim lovorikama. On je jednostavno čovjek koji je doživao, ipak je najveću karijeru doživao u periodu od 82. godine, 81. do 90. godine kad smo mi radili kao Slatki greh. Posle toga je pronašao profesiju u kojoj je zaista bio fantastičan i zaista bilo šta da kažemo, njegovi rezultati, njegova dela su pokazali šta je. Šta će biti, vidite, često pitanje se postavlja, znate šta, mene ceo život pitaju, znate ko je naslednik, ne znam, ovog pevača pa onog pevača. Ni Saša Popović ne može da ima, on je bio originalna ličnost, znate, koja je, radio je to zaista van serijski. Pustimo da vreme pokaže i da oni koji razmišljaju zaista od Zvezdama Granda, meni lično, ja bih volela da se to nastavi. Zašto? Zato što je to jedna jedina transparentna firma, organizacija sa savršenom organizacijom koju je Saša postavio, gde mladi pevači zaista mogu nešto da naprave u svom životu. Zbog toga bi to bila šteta da se prekine, jer znate koliko se rodilo ljudi i znači pevača i pevačica koji su, svi oni koji nisu pobedili su postali baš uspešni. Znate, ja nisam pobedila na Euroviziji kada sam pevala pesmu Miki Mića, nisam pobedila na Euroviziji sa pesmom Sitnije, Cile Sitnije, ali to su sada dva vanserijska hita, tako da ja ovo pričam zaista za sve. Jeste fenomenalno biti prvi u Zvezdama Granda, ali to ne znači da vam je to jedina odskočna daska. Mora mnogo da se radi u karijeri, mora ozbiljno da se radi u karijeri, moraju da se biraju prave pesme, mora da imate jedan jako iskren odnos, jedan veoma pošten odnos sa publikom, jer kad vam se desi publika i narod, to je nešto što mora da se veoma poštuje. I kad vam se dese novinari, to mora da se veliko. Čovječ mora samo da se sarađuje. Moram da vas pitam,
uvek se pojave neke spekulacije, neke loše stvari. Evo, nakon Saletovog odlaska počelo da se spekuliše da niste bili u dobrim odnosima, da demantujete samo to. Ne, ne želim uopšte pričam o tome, znate šta je. Breno, Saša Mirković je izjavio da ste Saša Popović i vi bili u vezi i da ste živeli zajedno, a potom da ste postali kumovi. Kako to komentarišete? Ne interesuje gluposti. Da, pa ovo je ideja Bobina da njegova želja je zaista bila, on je čovek jednostavno prošao ceo svet i njegova želja je bila da u Srbiji postoje najbolja vina koje bi on uvezao od najboljih proizvođača na svetu, a vi znate da su naši najbolji proizvođači na svetu, da su, ne znam, u Sloveniji Simčić, zatim u Argentini, u Kaliforniji. Njegova želja je bila da se donesu koja su najbolja na svetu i da prezentuje preko, naravno, svoje kompanije, da se ljudi upoznaju sa jednostavno nečim što je novo, što je drugačije, a što ima taj ukus i zemlje i sunca. Ja sam degustator, jednostavno probala sam sve to, moram reći da... Vi ste ovdje pozivili što je sud, jel da? Kako je to može... Ja moram da priznam da su zaista fantastična. Ja se nadam da će večeras za vas mediji isto tako biti posluženje obavezno, jer vi to morate da probate, jer bi on je to nazvao jednostavno celu tu kolekciju svetu u čaši. Ja moram da se zahvalim zato što oni već počinju, a inače vas molim da nemojte pitate gluposti zato što znate da postoje ozbiljne stvari, postoje one stvari koje su totalna glupost, pa mi je neugodno i da pričam. Hvala vam. Hvala vam, Breno. Samo Breno. Samo čekaj, skinemo bubice, pa islikajte. Saša Popović i Suzana Jovanović bili su gosti kod Anastasije Ražnatović na 24. rođendanu. Pre nego što je proslava počela, Popović i njegova supruga prvo su se fotografisali sa svojom mezimicom, a onda su potom spomenuli nekakvu kovertu. Saša se malo izlanuo, pa je rekao da nikada nije ni upoznao Anastasiju Ražnatović i da će ovo biti prilika da zvanično pruži ruku Cecinoj ćerki. Moramo da vam kažem da mi Anastasiju uopšte ne poznamo. Sad ćemo i prvi put vidjeti. Stvarno? Da. Je li moguće to, Saša? Da. Suzana nije mogla da poveruje šta Saša priča, pa se malo potrudila da ga ispravi. Ne zezaj kako. Suzana, budi iskrena. A na veselju zaboravi. Šta to? Jeste, bile sa Cecom. Ona Anastasiju pamti kao jednu malu devojčicu, a sad je ne gleda kao veliku devojku. Koliko je teško naći poklon za devojku koja, da kažemo, ima sad? Anastasija, hvala Bogu, ima sve, a mi kao i svi nosimo koverticu. Saša, moram da vas pitam. To je nekako najlepši poklon. Što su sad kažu da niste ispoštovali? Pa to je privatnost, pa šta sad treba, mislim, šta? Da, samo da vam kažemo, deca su zaista izrazila želju da bude bez pompe, bez novinara. I mi smo, eto, koliko toliko to morali da ispoštujemo. Da li vi našu decu ikada vidite da ih mi nešto promovišemo, da ih nešto guramo, da ih vidite da se nešto nikada. Prema tome, to je tako. Ne vole da se eksponiraju. Dobro, hvala vam, uživajte. A kako se Saši više nije pričalo, odlučio je i da ode. Suzana je i ovoga puta pokušala da spasi stvar, pa se ipak vratila da porazgovara još malo sa medijima. Gosti su predivni, sve je prošlo bez jednog problema. Popović je ovoga puta pokazao pravo lice i nepoštovanje prema medijima. Međutim, očigledno je mislio kako je za njim krenula i supruga, ali ona ipak to nije učinila. Kada je Popović primetio da mu nema supruge, odmah se vratio i dok je povlačio za ruku, izgovorio ne tako lepe reči. Ajde, mora se zna ko je gazda. I još jednom pokazao svoje pravo lice.